Neobično takmičenje u sportskom ribolovu koje se nigde u svetu ne organizuje na tako dugačak i neprekidan vremenski period, ponovo je održano na stazi Marića Bare. Ovo takmičenje je sve popularnije kod mnogobrojnih zaljubljenika u ovaj sport, pa su na njega stigli takmičari iz Beograda, Kostolca, Smedereva, Kruševca, Valjeva, Čačka i svih obližnjih gradova. Takmičenje ima i pojedine specifičnosti, pa tako dvojice članova ekipe pecaju jedan pored drugoga, a broj članova ekipe nije ograničen i mogu se smenjivati koliko god žele. Merenje ulova vrši se na otprilike 6 časova, a ulov se upisuje po težini i ponovo vraća u vodu. Ovo specifično takmičenje na ribarsku stazu dovelo je i trenera reprezentacije Srbije, inače je dvostrukih uzastopnih prvaka sveta u sportskom ribolovu. Dolazim zato što volim da dođem ovde, znači mi smo bili prethodne možda 2 ili 3 godine, upravo zbog reprezentacije. Jer se uvek desi da je prvog vikenda septembra svetsko prvenstvo, mi odlazimo baš ovog vikenda obično, ali ove godine svetsko prvenstvo pomereno zbog paralimpijade i bit će 21. i 22. u Francuskoj, tako da eto, iskoristio sam šansu da dođem odmah ovde da pecam. 2 puta smo svetski prvaci, u Hrvatskoj 2022. i prošle godine u Španiji 2023. Sada imamo šansu da prvi put u istoriji, to je da budemo prva reprezentacija u istoriji koja će 3 puta za redom da osvoji svetsku titulu. Nadamo se, bit će izuzetno težak zadatak, voda je izuzetno teška, nešto što nama ne odgovara, ali same ekipe najbolje koje smo ikad imali očigledno, što govore i rezultati. I verujem u momke pre svega, dobro smo logistički pripremili sve, spremni smo, idemo spremni, što kaže da probamo da napravimo taj istorijski uspeh. Znači, reprezentaciju čini 6 takmičara, hajde kažem prvi i glavni nam je naš Gica, Goran Radović iz Arilja, Nikola Marković iz Kraljeva, Dejan Rajić iz Kragujevca, Nemanja Damjanović iz Beograda, Ivan Pavlov iz Kovina i Vlada Mrkušić iz Paraćina. A čekajte, pa cijela ta reprezentacija je potekla odavde. I Gica, i Dača. Evo, samo da dodaš tako. Samo da dodam. Znači, cijela je potekla sa Bare. I imamo i tamo svetsko prvaka, tako? Da. I idemo dodatka. Mnogi naši vrsni, najbolji takmičari su odavde potekli. Ovde su se iskalili. Znači, ja i Dejan smo drugari od njegovog detinjstva, a mog mamkovanja, znači ceo život, ono, i najrazmanje. Naš Sportski savez razume da odavde potiče sve, to se tako. Pojedini takmičari su redovni učesnici svakog ribarskog maratona, a pojedini ne žale da prevali više 100 kilometara da bi učestvovali na takmičenju. Pa ja i dalje imam ono mišljenje da se ljudi povezuju, ne vode, ne planine, ne drveće, sve je to lepo, ali kad imaš neko mesto koje je drago, gde imaš drage ljude da vidiš, gde su ljudi mentaliteta koji odgovaraju meni, ja i tekako volim, pa neke i 2000 km. Nema, ja se takmičim od 17. godine. Ali ovde vidim i bit će i rasveta, osvetljenje. Sve se spremilo. Sve se spremilo, bit će i klope, bit će i svega. I znači moći se da se izdrži čitava noć? Pa ja nikad nisam zaspao. A od prvog kad je počelo, učestvujem. A nisam zaspao još ni jednu noć. Uvek izdržim do sutradan. Je nekada bila strah i trepet za prostore i bivše Jugoslavije. Ja se sećam u sportskom ribolovu. I svako takmičenje gde dolaze ekipe iz ove kraja gde su dolazili, nama ostalima nije baš bilo sve jedno. Lokalne specijalitete. To će biti tajna. To će biti tajna. Tako je. A da li se ovde takmiči samo ulov ribe ili u spremanju? Ne, a ovo što ovo ne gledam kao takmičenje, nego kao druženje. Da, lepa manifestacija. Imam tu čast da sam ovde od prve godine takmičenja. Sad kad je to bilo 9., 10., nisam siguran. I mnogo je lepa manifestacija i lepa ideja. Ja volim da dođem ovde baš na taj maraton koji traje 24 sata. Ja sam se dobro raspitao, ovo je stvarno jedinstveno takmičenje u celom svetu. Ja dosta imam kontakta sa ovim bitnim ljudima iz Francuske, iz Engleske. Prate me na Facebooku kad objavljujem nekad, oni kažu kako, ja kad im objasnim, kažu da oni to nemaju uopšte. Njihovi maratoni su
dnevni 4 do 6 sati, eventualno 8, ali 24 sata non stop, to je jedinstveno u svetu. Imaju li one roštilje ili imaju li muziku? Ovde ima i frižidera na stazi koji su izdeti za rashlađivanje pića. Ima i frižidera i šporeta i roštilja i svega ovde. Oni tamo ne znaju da uživaju kao mi. Ovo takmičenje je zaista jedinstveno jer uz samo pecanje na stazi obezbeđeni su i reflektori za osvetljenje u noćnom pecanju, a tu su i frižideri kao i razni roštilji, pa često ima mnogo više onih koji uživaju od onih koji pecaju. Nema dalje, ovo je manifestacija koja je jedna od jedinstvenih u Srbiji. Evo čak je čovjek potvrdio da ne postoji ovakav u Evropi, da li je moguće, nadam. Mi smo počastvo, a neko je tako. Da, 24 sata. Oni kažu postoji po 6, po 8 sati, ali 24 sata ne postoji, kažu. Slušajte jednu stvar, mi imamo neka pravila, a to je, na primjer, da je po danu dozvoljeno, nije dozvoljeno, nego imaju ekipa, ima dva mesta i dva takmičara se takmiče, pecaju istovremeno, a obaveza je da po noći bar jedan peca. Znači, ukoliko ne peca, ima i diskvalifikaciju. U pionirskoj ligi, evo, čak je to sad i prisutan jedan taj pionir. Znači, odmah je animiran, odmah je prisutan i takmiči se. Učestvuje u ekipi Skrapeža. Mi smo ga pozvali da učestvuje u ekipi Skrapeža. Da bi mi to ovo nastavili, što radimo. Treba reći da je popularnost vraćanja čoveka u prirodu u zamahu, pa se tako oko ekipe Mrvice iz Požege na stazi pojavilo više od 30 takmičara i navijača. Za sve učesnike predviđene su i skromne nagrade u vidu pehara i medalja, ali to na ovom takmičenju nema velike važnosti, već druženje ribolovaca uz pesmu i mirise dobrog roštilja i nezaboravno provedene noći u ovim toplim danima leta.